Zdravo svima i dobrodošli na kanal Marije i Kristine TJD i u naš novi YouTube video. Nakon prethodnog videa koji se ticao zahvalnosti u kome sam saopštila da sam ponovo trudna i u kome smo vam obećali da će biti mnogo roditeljskih tema u buduće na ovom kanalu ili tim mamećih tema kako mi volimo da ih zovemo, bilo je sasvim logično da otvorim sezonu baš sa jednom takvom temom i zbog toga vam danas snimam moje iskustvo sa prvim trimestrom ove druge trudnoće, odnosno delim kako je kod meni izgledalo tih prvih 3 meseca, odnosno 13 nedelja ove trudnoće. Kao što većina vas zna, ali eto da napomenem, pošto vjerovatno ima ljudi koji prvi put gledaju, odnosno žena najvjerovatnije, ja nisam ni lekar, ni babica, niti zdravstveni radnik, niti bilo kakav stručnjak na temu trudnoće, već sam tu da podelim neko svoje iskustvo, da malo govorim i o svojim emocijama u ovoj drugoj trudnoći i da to iskustvo posluži nekoj sadašnjoj trudnici, možda budućoj trudnici ili možda će se neka mama koja je također bila trudna jednostavno pronaći u ovom videu pa da bude možda i neki vid podrške. Tako da, hajde da počnemo. Prvo bih da napomenem da za one koji nisu imali priliku da gledaju neke videe koje smo ranije snimale, pre svega mislim na naš prošli video, da napomenem da sam pre ove trudnoće imala 2 spontana pobačaja i da nije bio problem za mene da ostanem trudna, već je iz nekog razloga, nažalost, bio problem da te trudnoće opstanu. I upravo je to ono što je obeležilo prvi trimester ove trudnoće. Zaista jake emocije, velika zabrinutost, strepnja, šta će biti, kako će biti. Tako da, kad sam saznala da sam trudna, naravno da sam bila srećna, naravno da sam odmah znala da želim tu bebu, ali moram priznati da sam bila jako zabrinuta u odnosu na prethodnu trudnoću, kad sam odmah svima saopštila da sam trudna, da ćemo dobiti bebu. Ovog puta sam ćutala, skrivala, nisam svima ni govorila. Plašila sam se ukoliko trudnoća opet ne uspe, šta ću reći ljudima, u smislu nisam želala da me bilo ko šta pita, da me bilo ko teši i tako dalje. I to su negde prve moje emocije koje sam osjećala kad sam saznala za ovu trudnoću, a saznala sam na lekarskom pregledu. Jednostavno zakasnila mi je menstruacija, otišla sam na pregled i već tad mogla je da se uoči trudnoća. I to me je držalo nekoliko tih prvih nedelja, međutim, nakon toga u razgovoru sa mužem i u nekim svojim razmišljanjima shvatila sam da jednostavno jedini način da prenesem dobru energiju na bebu jeste da ja budem ispunjena dobrom energijom, da ja budem pozitivna i da razmišljam pozitivno. I želela bih da ovim putem poručim svim ženama koje su prošle nešto slično ili isto kao ja, da kažem da uvek postoji nada i da budete optimistične, da mislite lepo koliko god, znam da to može biti teško u nekim trenucima, ali da date sve od sebe jer će se na taj način vaše misli i obistiniti. Tako da priznaću da mi je bio u tom smislu najizazovniji ovaj prvi trimestar, da savladam te neke svoje loše misli, loša osjećanja, da ostanem pozitivna, da razmišljam na neki pozitivan način kako bi sve bilo u redu. Što se tiče simptoma u prvom trimestru, sećam se da mi je u prvoj trudnoći prvi simptom bio bol u grudima, u smislu da su mi grudi brzo i mnogo rasle u prvom trimestru i onda mi je to bolelo. Ovog puta nisam to osjetila, iako osjećam da su one ponovo porasle, da su čvršće i tako dalje, nisam imala taj simptom. Prvi simptomi koji su se pojavili bili su mučnina i glavobolja. Kao i u prošloj trudnoći, kod mene se najavljaju jutarnje mučnine, već ta mučnina traje tokom celog dana. Od kako otvorim oči dok ih ne zatvorim, jedino kad mi nije muka jeste kad nešto žvaćem.
ali opet ne mogu ni toliko da jedem i stalno nešto da žvaćem. Probala sam raznorazne tablete, antimetil, gaviskon, da jedem bademe, neke lizalice od đumbira iz lilija. Ja ne znam šta nisam probala, jednostavno ništa ne pomaže. Čak pomaže trenutno dok je to u ustima, ali posle toga sve se vraća, sve ponovo isto. Ono što mi ne prija u ovoj trudnoći jeste živa hrana. Dakle, uopšte mi ne prija da jedem voće, da jedem salatu. Čak i ako je mala breskva u pitanju, ja toliko teško nju stvarim i konstantno osjećam da mi se vraća. Tako da je to, eto, još jedan, da kažem, nezgodna stvar što u ovoj trudnoći u prva 3 meseca sam jela samo suvu hranu, dvopek, bake rolls, lisnato testo i tako dalje i stvarno sam se jako loše hranila. Drugi simptom su mi bile, kao i u prvoj trudnoći, sitne bubuljice koje su se javile prvo po čelu, a potom po celom licu. I za to postoji samo jedan jedini lek, a to je higijenski tretman lica. Dakle, da odete kod kozmetičara i da vam kozmetičar to sredi, što sam ja i uradila. I poslednji simptom koji mi se javio jeste neki umor koji nisam imala, a onda sam se setila da sam ja, na primjer, u prvoj trudnoći mnogo spavala, nekada i po 15 sati dnevno. Sad, naravno, nemam uslove za to jer imam prvo dete, imam i posao, tad nisam čak ni radila i mogla sam da dam ono, sebi na volju da radim šta god. Tako da, to je još jedan simptom, taj veliki umor, ali nažalost životne okolnosti su se promenile. Verovatno da imam priliku da se više odmaram, ne bih bila toliko umorna. Ono što bih još želela da pomenem jeste da sam u prvom trimestru trudnoće, tačnije negde u 12. ili 13. nedelji, uradila prenatalni test. U pitanju je neinvazivni prenatalni test. Šta to znači? Znači da se vadi krv majke iz koje se sintetiše DNK bebe i onda se ta DNK posmatra kako bi se utvrdilo da li postoje neke genetske abnormalnosti kod fetusa. Ja sam se odlučila konkretno za NIFTI prenatalni test, ali imate i niz drugih firmi koje se bave time. Jednostavno, NIFTI je prvi, delovao mi je najpouzdaniji. Upoznala sam i ljude koji stoje iza firme koja je zastupnik NIFTI-a za Srbiju, koji su zaista divni ljudi, otvorenog uma, obrazovani i tako dalje. Mislim da je prenatalni test izuzetno važan da se uradi za sve trudnice, zato što više ne postoje u, da kažem, kategorizaciji, ne znam ni ja, manje rizične trudnoće ako ste mlađi ili više rizične ukoliko ste stariji i tako, već se preporučuje da svako taj test uradi. Zato što mislim da je to jednostavno ulog za budućnost, iako ta suma deluje mnogo u trenutku kada morate da izdvojite, jel, da platite to sve odjednom, naročito kad očekujete i druge troškove koji vam se smeše sa dolaskom bebe, ali to je stvar u koju bih ja uvek investirala i za koju mislim da je zaista korisna. Nadam se da će jednog dana u našoj zemlji i u svim ostalim zemljama sveta to biti deo zdravstvenog osiguranja, odnosno biti pokriveno od strane zdravstvenog osiguranja svake žene i da će svaka trudnica imati priliku da uradi takav test i da jednostavno mirna dočeka kraj svoje trudnoće, znajući da je sve u redu sa bebom u tom smislu. Dakle, ne mislim da je to bilo kakvo pomodarstvo. Radila sam i sa prvim detetom takođe i uvek bih uradila i uvek bih u to investirala. Ono što je najveća razlika između prve i druge trudnoće, što se tiče prvog trimestra, jeste što sam ja u prvoj trudnoći sve toliko nekako doživljavala, proživljavala, toliko se tom trudnoćom bavila, toliko bila posvećena. Ovoga puta to uopšte nije slučaj.
radim. Meni se baš desilo kad smo krenule da snimamo sad za trudnoće dar da sam ostala trudna. Tako da jednostavno nemoguće je da budem toliko posvećena toj trudnoći. S druge strane imam dete koji ima svega 3 godine, traži svoje vreme, svoju pažnju, da se igramo, da idemo napolje i tako dalje. Prolazi kroz neke svoje faze, krenuje u vrtić 1. septembra. I u tom smislu ogromna je razlika. Ogromna je razlika i u okruženju. Niko me više tako ne mazi i ne pazi kao u prvoj trudnoći. Jednostavno drugačije su okolnosti, da moram da izdvojim svoju svekrvu koja mi pomaže. Ja ne znam šta bih bez te žene, to mnogo joj hvala. Ona se stvarno trudi da čuva Viktora tokom dana kako bi meni olakšala. Eto sad ušla sam u taj drugi trimestar, snimat ću vam i o njemu. U prethodnoj trudnoći mi je bio prelep, dok u ovoj trudnoći me sačekala ozbiljna prehlada, virusna infekcija koja je prešla u bakterijsku, trenutno sam na antibioticima. Zbog toga Mare i ja i ne snimamo zajedno, razdvojene smo, ali to je samo privremeno dok ja malo ne ozdravim. Tako da, eto, to su neki moji utisci što se tiče prvog trimestra trudnoće. Nisam imala, da kažem, neke poteškoće kao što sam imala u prvoj trudnoći, poput upale bešike i tako dalje. Dakle, to se ovoga puta nije desilo. Prilično sam to lepo iznela, bila sam vrlo aktivna, radila sam, nisam stala, nisam se odmarala. Kajem se zbog toga, možda je trebalo više da dam sebi oduška i možda bi mi tad sve bilo lakše. Ali eto, to je otprilike, to su neki moji utisci. Ono što bih vas zamolila jeste da sada u komentarima ispod ovog videa i vi podelite svoje utiske koji se odnose na prvi trimestar trudnoće, da i druge mame mogu da pročitaju još nečije utiske i druge trudnice, naravno, ili buduće trudnice. Sigurna sam da će im biti od koristi i da će im značiti u ovim danima. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj video i družimo se vrlo brzo zajedno sa Marom Veljković. Ćao!